sve ljubitelje bodybuildinga i fitnessa iz Powerhouse kluba Hans i Zajčar. Danas ćemo pokazati još jednu vežbu za vaše grudi. Radit ćemo super set između kontrakosog benča i ravnog benča. Vežba se izvodi na sledeći način. Znači, legnete na klupu, uhvatite hvat 10 cm šire od širine vaših ramena, izbacite grudni koš, maksimalno bradu uz grudi. Šta je specifično kod kontrakosnog benča? On pogađa donji deo vaših grudi i morat ćete spuštati ispod vaših grudi teg, to jest na vaš pleksusni deo, dok ravni benč ide na sredinu vaših grudi i kosi benč ide maksimalno uz bradu. Znači, legnete, uzmete teg, spuštate na pleksusni deo, pri čemu se vrši udah, gore, izdah. Kad završite kontrakosi benč, brzo prelazite na ravni benč. Pošto smo odradili kontrakosi benč, legnete na ravni benč, uzimate teg, spuštate na srednji deo vaših grudi, gore se vrši izdah, dole udah. To bi bilo to za danas, vidimo se uskoro.